Pored mene najvoljenija žena 21. veka. Ali sad kad kažemo najuspešnija, uspeh je relativna kategorija. Ali biti najvoljeniji, to je već neka veća stvar, da kažem. Kakve vas sada emocije preplavljuju, to me zanima? Pa kako da vam kažem, onako poradujem se, sirota, poradujem se zato što mislim da možda je sve ovo imalo smisla, možda sam zaista nekoga u nekom trenutku utešila, možda sam zaista nekome, kako da kažem, malo stavila na ranu nečeg dobrog, nežnog, zahvaljujući ovom poslu, verovatno razrešila i poneki problem nekome. A možda i ceo život nije bio samo bruka, nego i neka dobra stvar. To je jedna emocija. Druga emocija, zaista sam iznenađena. Nije ovo nagrada za mene. Ja sam žena iz 19. veka. Jeste, verujte. To sam vam rekla već. Volim 19. vek, volim literaturu 19. veka. Uopšte, živim kao u 19. veku. Ja imam zaista privilegiju da sada, kako da kažem, ne moram da učestvujem u brzini, a brzina je jedna od odrednica 21. veka. Ne moram da učestvujem u nekim stvarima koje mi se i ne dopadaju. Ja imam pravo da izaberem u kom ću vremenu da živim. To je divno. Hvala vam najlepše na večerašnjoj opšte priči sa vama. Ja sam impresionirana i uvek kažem, divno je da neko takav ponese ovako priznanje i stane iza takvog. Hvala, vi ste ljubazni i ljubazni su ovi ljudi koji su glasali za to da ja dobijem ovo priznanje.